Na Európskom prvenstvu vazduchoplovných modelára, koje je održano krajem júla u Rumunii, Božo Grubić, aeromodelar iz Nove Pazove, član reprezentácie Srbije, osvojio je drugo mesto i srebrnu medalju u disciplini F1B sa modelom sa pogonom na gumu, jednoj od disciplina Međunarodne vazduhoplovne federacije. Aktuelni vicešampion Evrope za 2024. godinu objašnjava da postoji nekoliko važnih faktora za uspeh, poput trenutka kada se startuje. Mi u principu startujemo sa jednim vremenskim prozorom unutar koga startuje cela ekipa i naravno gledamo šta se događa. Primera radi, mi treniramo ovdje u Srbiji na nadmorskoj visini 70 metara, to je otprilike nadmorska visina Stare Pazove, Nove Pazove, a ovo evropsko prvenstvo bilo na 200 metara. Morate poznavati, upoznati lokalne vetrove, tokove, da osjetite šta će se dogoditi, jer imate jednu priliku. Kad odlučite i kad pustite model u let, onda je gotovo. On prvih 45 sekundi leti onako kako ste ga pripremili, natrimovali da tako kažem, kontrolišete vremena aktiviranja određenih delova modela. Nakon 45 minuta on je u slobodnom letu. Ova disciplina inače spada u grupu takozvanih free flight disciplina, slobodni let. Učestvovalo je 25 zemalja sa 71 učesnikom. Pobedio je predstavnik Rumunije, ali reprezentacija Srbije ima dobru reputaciju, a Božo je imao odličnu podršku cele ekipe. Sve što je urađeno dobro sa naše strane. Ja govorim stalno u množini zato što je bitno i ona ekipa oko mene. Odradili smo sve kako treba, da vam samo kažem da ne mogu da govorim o prvom mestu jer to je bila prevelika razlika. Na mojih 412 sekundi s kojim sam ja bio drugi, iza mene treće plasirani Poljak je bio 10 sekundi slabiji, iza njega četvrti bio za 6 sekundi slabiji. Takmičar iz Rumunije mene pobedio sa skoro 120 sekundi, tako da bio je dobar. U dve godine ovaj 71-godišnjak postao je vicešampion Evrope, a prethodno u 2023. godini prvak sveta i kaže da se ovo retko ponavlja. Nakon pauze u avgustu, sredinom septembra se održava državno prvenstvo i Liga Srbije, a on planira da učestvuje i na svetskom kupu u Makedoniji.